Чекай. Lakše, malo si ga stisao sad. Malo lakše dao. Ovaj prvi skačem, a drugi ne mogu. Viknit ću ti ako stanem.
nije problem tu ovaj kraj proći. Ovaj kraj, kraj se prođe. Pa. Pazi, ja sam ga bez gledanja prošao sve do samog kraja. Sad tu drži razmak. Da, da. Ne, čekaj, ajde, stani, pusti ih 10 sekundi da uzmu prostora. Aj sad. Ajde, idem. Watch out! Check tren. To klizo prednji, to je zadnji. Nabio se kao na prednji, na tom usponu.
tu sam, sam vozi. Najgorim trenu čeka me nakon one rupe, ako bude razmak. Čekaš me kad se spustiš dolje i prođeš ona, onu rupu. Na onom idućem izlazu me pričekaš. Dobro, dobro, dobro. Kako što ovo? Lupo se. Dobro, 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 dobro. Onaj Kaprikor ne možeš ni probat odvest koliko ljudi ima. Na neka ženska stane i tri puta ponavlja. A da. Mislim, vidjet ćeš, meni će staza već biti puno bolja. Tu ti je bolje popola, gle.